Zar je to sve što imam ja od tebe? Zar je to sve što je ostalo? Zar je to sve za ove druge godine? I ako je otvorila oči kao pokazni. Malo tumarala po hodnicima noći i vidjela da su prazni. Nisi mogla ni u snu tako nešto da zamisliš. To nisi pisala ni pod razlog da bi jedno mjesto svoje strane jasluka zauvijek moglo ostati prazno. Počnimo ponovo ispočetka. Voli sve što ostaje od imetka. Dobro je kad u životu za nešto se voliš, rukama stvoriš. Dobro je kad u životu neko te voli i nekoga voliš. Dobro je kad u životu neko te sluti i nekoga slutiš. Najbolje kad u životu imaš neko imaš ovako da šutiš.